Alo. Što je bilo? Ma beži bre, druži, ja zbog igrice da svako večer trpi da mi jebu mrtve, da mi jebu ovo, pa za... A što? Što sad? A što, zbog čega? Ne znam, brate, znači, prvo zamenimo lokaciju, svi znaju lokaciju, razumiješ? Drugo, ovaj mi kaže, ko je pucao sve, sve, i tu je problem, razumiješ? Svi znaju to. Onda dođu ovi pa psuju, pa jebu mater, pa familiju, pa ovo, pa ono. Razumiješ, svaka moja greška, druže, to mi je psovanje mrtvih, razumiješ? Za nas, za nas, zbog čega je to? A ne znam ja zbog čega, brate. Ja ću ti reći off stream. Zbog čega znam je to? Znam ja sve, druže, to. Znam ja isto. Nije ni zbog Ropleja, ni zbog GTA, nego nešto ranije što se dešavalo. Ne znam. Iskreno ne znam, majke. Jer ono, šta je... Jer ono, nema... Ne, evo, nema nikakvog razloga da te niko napada, psuje. Ovo je samo igrica. Brate, mene nije jasno svako večer, razumiješ, ista priča, brate. Razumiješ? Niko nije zahvalan, brate, što sam opet skupio ekipu, da svi dođemo zajedno da roleplayamo, sve to da radimo, razumiješ? Opet ista stvar, jebote, gdje god. Sve paša, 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 pa brate, skinite mi se više paša, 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 razumiješ? Ali šta je večeras bilo da ti dođu tako svi? Ne znam, brate, ne znam, majke mi. Ja nismo ni mi, ni Luksovi bili s vama u, ono, u kontaktu. Ali znaš šta je bilo? Došao je lik od Luksa i rekao mene, druže moj, po roleplayu, da su me oni napali, da ko je pucao, ko je ubio, sve, sve, sve. Taj lik je kod Luksa automatski izgubio posao Zemunca i ubijen kasnije. Razumiješ? Onda dođu mi bajkeri i ispred baze, znači niko ne zna da smo mi tu. Parkiraju mi motor. Dođe Kamora, dođe kod nas, vrti se čitav dan. Dođe inspektor, druže moj, vrti mi se oko baze, ne zna ko sam. Niko ne zna gdje sam. Razumiješ? I tako čitav dan treba da strepimo, će oko da me rokne, druže moj, u bazu. Svaki čas, zbog čega? Niđe roleplaya, samo Counter Strike, razumiješ ono? Mi smo danas, večeras tijeli nenormalno dobar RP napraviti. Pa i mi smo, druže moj, i mi smo. Samo jebi ga, ne možeš. Ne možeš. Mislim, ne znam što da kažem, ono, zato što šta god da kaže, djeca će opet, realno. Nije, nego šta god da ja, koji god korak da ja napravim, druže, ja sam stream sniper, razumiješ? Ja sam stream sniper, razumiješ? Ja sam taj koji kvari roleplay, razumiješ? Sad ću ja doći, ubit ću tebe i doće, po roleplay ću te ubit, doće tvoji... razumiješ? A džaba, ja kad bi rekao, da si me pravedno ubio opet. Isto, pa isto, razumiješ, jebeš tu igricu, druže moj. A te odeš igraš Dotu i čao. I tamo će naći opet nešto, pa će doći, pa će, snimi stavim pa zvanim je na roleplayu, a igraš Dotu, razumiješ? Sve za majke. Druže, sad pauza mala, neka se ovade malo. To je to. Ne znam, jer brate, ne znam kako ne razumiju ljudi da je ovo igrica, znači, da... Nema, druži, da, niko ne razumije, ništa razumije. Da, ono... Da ne treba ići hejtat nekog rad igrice. Drugo je kad se neko posvađa u pravom život, pa hajde. Znači, vani mi, svaku noć, svaku... Ja dubijem tebe, ja bježim od toga da ja roleplayam sa vama, jer ja znam što će se desiti. A druži, mene danas nije dva put bilo u gradu. Stojim tamo, roleplayamo, druže moj, neku sasvim desetu priču, razumiješ? Planjamo se. Samo da ne dolazim, druže, sa streamerima u roleplay, jer znam kako će da se nastavi. Ili će na kraju biti da je neko failo, razumiješ? Ili će na kraju biti, druže, dođu od njih 1000, razumiješ, da jebu mater, da jebu mrtve, da jebu sve, razumiješ? To je nenormalno, majke mi. Nenormalno. Ugasim čat, druže moj. Ugasim sve, počnu na Instagram da mi pišu. Mene je žalostno što je to zbog igrice, ajde nešto upravo, pa hej. O, brate, igrica, jebote, fucking igrica, druže. Ajde se mi svađamo, druže, ovako, pa imaš ljudi koji ti gotivo, razumiješ, pa dođe pa kaže šta imaš ti protiv anime, šta ti njega psuješ, razumiješ, pa dođe pa tebe vređa. Ali zbog jebene igrice, druže. Razumiješ, bez veze, majke. Znaš šta ti je najbolje?
Ma druže, sad pauza od roleplaya, znači do daljnjega. Znaš šta ti je najbolje? Da nemaš po svoju mafiju uopšte. Ma ne, treba da budem bolničar, svega mi. I tad će naći manu. Ne, ili da budeš ili kod mene ili kod Luksa. Ma nema šanse, druže moj, pa to ne idem ja za kontentom, nema šanse. Nije to za kontentom, nego a, onda ne, moj, ne ono... Ja znam, brate, šta se radi trenutno, ja to vidim odlično. Ja to vidim odlično. Ja nisam budala, brate moj, ja odlično vidim šta se dešava. Ja da letim za kontentom ne želim, brate, ja imam svoju priču, svoj roleplay, low roleplay, svoj radi... Ne, ne, nisam rekao da, da ideš za kontentom, da se izbjegne hate. Ma, brate, jebeš, jer, ja jer... Treba, ako ja treba zbog hejta... Da udovoljavam, na primjer, vašim gledocima, onda druže, to nije za mene to. Ako oni ne svačaju da je ovo role play, da ovdje simuliramo, da ovdje jednostavno se družimo na neki način da njima omogućimo kontent i gledanje, onda stvarno razumijem. Ako ja treba zbog toga da ja pustim svoju ekipu s kojom role playamo od prvoga dana, to da jeste, pređe kod tebe jeste. Ili Luksa, onda druže, ja ne treba da igram igrati. To ja jeste, te momke ne bi pustio, razumiješ. Ti znaš da ja tebi gledam kao brata, da sve, ali druže moj, jebi ga, priča je... Do, ne, mislim, pa da, realno, jebi ga, isto što ja nisam učio kod tebe ili kod nekog. Ja, isto, ne, to, ja tebe kažem, dođi kod mene da izbjegem hate, molim te, razumiješ? Dođi Lux, ajde Lux, molim te, ja s tobom da budem, da me ne bi ljudi jebali mater i mrtva, razumiješ? I onda bi tad našli nešto, razumiješ? Ubili bi tebe, ja ne bi bio tu pičko jedna što nisi obranio Vanimija, razumiješ? Uvijek bi nešto našli, razumiješ? Razumijem, ja njih stvarno ne razumijem što oni hoće. Hoće da se skine moć da me jebete svi kolektivno. Majke mi, ja bolničar da budem, ali to mi je haničar. Oni bi došli i rekli bi što mu nisi far napravio pičko jedna debela. Razumiješ? Napravio si ome što nisi njemu. Našli bi sve nešto. Zato, druže moj, sad distanca od igrice, neka radiš što će biti. Ne znam, od mor par dana od igrice najbolje. Ma opušteno, brate. Ništa, ajde uživaj ti u game, brate, pa čujem posle. Ajde uživaj. Ajde uživaj. Treba ću te ostaviti. Važi. I on sad ja ako poludim, Allahem izbacit ću čitav automafiju, našli ste me još vi drkat. I ja ću materim sad presat roleplayat, evo. Brat. Što? Jesam, reci. Evo ako, pošto vidim da pišu da nas izbacite, želim da kažem nešto od toga. Tebi lično. Pošto je Sarajlija također streama, znači, mi smo stojali tamo, znači, prvo mi nismo znali o čemu se radi. To je pod jedan. Kako nisi znao o čemu se radi? Rekao si mi da me traži paša. 5 auta, znači da me hoće ubiti. Da, da. Ja od toga ne znam šta vi planirate. Ja sam jedan... rekao i tebi i Sarajli milion puta sam rekao, vrate stream, da nas hoće ubiti, da nas traže, da ovo, da ono, znači traže nas, sve nas traže. Meni milion puta sam rekao. Ja milion puta rekao. I Sarajli sam milion puta rekao. Meni niko nije rekao, to je problem. Što ja hodam za njim, okej, on streama koji ti. Znači, jer, kaže on... Meni sad Sarajlija jako... govori, izvini što te prekida, meni Sarajlija govori u privatnoj poruci, neće ja da ni za kim trčim. Brate, znači, mene više ne interesuje, realno, neće ja da trčim za nekim. Ja sam šutio čitavo vrijeme, neću da pričam, zato što nas je trenutna akcija roleplay bio, znači, 20 ljudi je tu bilo. Ja nisam pričao, zato što 20 ljudi odjednom priča. Znači, nisam ja, znači... Nisam ni ja tu bio vođa, ni tiko bio vođa, znači tu, znači nisam mogao ni ja pričati.
Svi smo međusobno igrali, čekaj, bili. Svi smo međusobno igrali. Nije to poenta. Poenta šta on, mene boli kurac, ja nisam streamao. I poenta je, brate, što radi ljudi, mene boli kurac što ste vi odšli. Neko, ma ja sam druže, znači, Saralija, ovaj, onaj, otišli, a vamo čitav grad traži mene da ubije. I da vas boli kurac. Nije mene bolio kurac, nego on kaže, slušaj šta vam rekao, on kaže, znači ja streamam i 2 sata se motamo po jednom mjestu i stojimo na jednom mjestu i kakav mi je to content? To mu je faz, to je rekao sam. Znači ja stojim na jednom mjestu i gledam šta oni radi. Oni pričaju na telefoni, zovu se. Znači on gleda content? Ne znam. Dobro, ja to. Dobro, izbačaj. Odmah. Ne znam ja to. Odmah, izbačaj. Ovaj, ja samo kažem šta... Ja nisam znao prvo što se radi, ja sam tebi rekao da te paša traži, ali rekao samo ga, Javićem nije tu, on kaže dobro, i sam se okrenuo i odišao. Znači ja sam, koliko spara dobio za vrijeme dok sam ja hodao po gradu? Ne znam, možda 50.000. 75.000. Znači ja sam pokrao 3-4 auta i planirao sam doći gore. Znači ti sam poslao po lokaciju, ja sam došao gore, vidim ti trčiš po plavi. Druže, mene krivo što, znači on dolazi tamo, kaže, govori, kaže, on ima svoju RP priču, ja imam svoju RP priču. Kako ću čekat, ne postoji 2 auto mafije, druže. Jedno smo za drugo, evo ja Zika kad god igramo, uvijek smo jedno za drugo, ovo ono, znači to smo mi organizacija. To smo mi organizacija. Ja ne kažem ja da vi trebate, ja ne kažem da vi mene trebate da trčite za mnom ili za ovom, nego brate, Saraliju, neko kidnapuje dan danas, ima problem, nema, idemo svi rešavati upit koga je diro. Ja tamo, znači jedin ja među zemuncima, ja milion puta govorim, ja vi ti iz brada rekao, Paša došao s petorcom došao, dole da me traži. Pet auta, da. Znači to je ono, bukvalno, znači, hoće me ubiti ovo ono. Ajde da pričamo firme, jebimo da se svađam zbog igrice. Ne svađam sa, nego ono, lijepo kažem ono. Čemu svađa, brate, kakva svađa? Šta kakva svađa? Jel ti imaš svoj roleplay? Ne, brate, znači, valjda imamo svi isti roleplay, brate. Ali, brate, ako ću ja da idem da stojim iza nekoga, brate, 2 sata... Stojio sam ja. Da ja krenem nešto... A nisi ja ne stavio, brate. Jesam stojio. Ja krenem nešto da kaže, mene ušut katrole, brate. Stani, pusti mi da kaže. Ja krenem nešto da kaže, mene ušut katrole. Ja krenem da kažem nešto, mene ušut kao neko drugi, brate. Krenem, brate, pusti me da udarim čeka. Ne, ne možeš ti to, brate. Ja se ukrenem, drugi ubija čovjek. Kako, ne, ali vidi, onda ti roleplayaš pičku, da meni ti roleplayaš pičku tu. Ko ne smije, čekaj, smije, brate, pucaš. Ona je leda, sad ću doći. Ma nema potrebe da se svađamo zbog igrice. Ne, ma ne svađaju se, nego realno kaže, mislim, ja brate moj, mene boli kičma, užasno. Boli me cijelo tijelo, ja sam ušao. Stani, tijesto sam da zatim rata, sam zato. Ja sam nešto kažem, stani. Znači, ako smo automafija, ako smo nešto zajedno, znači, trebamo se naći, ne mogu doći njih 20 tu, i znači da nas dvojice stojimo sa strane i da svi... Nije niko stojio sa strane. Niko nije stojio sa strane. Jesi, ti nisi stani. Vidio, brate, koliko smo mi bili sa strane. Alo, pa ja sam stavio i šutio čitao vrijeme. Šutio sam i ja i oni. I Mamić šutio. Mamić šutio, došao je kasnije. Šutio je čitao vrijeme. Nije to ja sam šutio, brate, dok stani. Nije došlo do Luke Zemunca. Nije to poenta, nekad smo bili u automafiji kad su svi došli. Trebali smo se odvojiti fino, znači mi kao automafije reći šta radimo. I radimo to i to i to, idemo to i to i to. Znači oni su svi banuli onda, mi stojimo, ja gledam. I odjednom, idemo, gdje idemo? Tu na tu lokaciju. Znači ja prvi nisam znao šta se dešava. Znači ja sam otišao gore, stojio sam sa vama, vi pričate ovo ono, idemo na jahtu, okej. Okay. Ja se vratio u grad po hranu, došao paša traži, ja ti kažem da te paša traži. Ne znam ja što... Ne znam ja što on tebe traži. E, brate, znači ja kažem, bukvalno, odšli smo na tu jahtu, brate, nemamo tora, nema niko, ovaj trči vamo, ovaj skače vamo, brate, znači nepovezano nikako, ljudi, nisam... Ja sam rekao da smo otišli kod onih. Ja govorim, znači pričam, ovdje komentaršem, brate, gledam ono, ne znam gdje idem, brate, stojim u mjestu i ne znam gdje idem, brate. Milijun puta pitan, sam rekao, ne idem u gradu. Da, meni niste rekao da idemo u grad. Znači, rekao poslije, znači, kad smo došli u garažu, gore u onu pustinju. Ja tamo nisam... Te kasnije ti rekao, te kasnije. Ja sam te čuo tako, kad sam ti došao gore, kad si ti rekao, brate, nemoj, traži pašini nas, ovo ono, eto tako nešto u tom principu.
Druže, radite svoju RP priču, to je to. Ej, ja ne kažem čuj, dajte svoju RP priču, brate, ja ti pričam kako sam ja čuo, brate. Jel ne mogu da čujem, tu je 30 ljudi. Tako sam ja čuo od tebe. Trebamo... Nisam tako čuo od mene, brate. Ja ti kažem, brate, ne čujem. Ja pitam svakog, gdje idemo, ovi govore, idemo sad u akciju. Kakvu akciju? Vidjet ćeš. Druže, ja sad čekaj. Stojim, ono. Sajli. Ja stojim, brate, šutim dva sata. Ja milion puta rekao, ne stani. Možemo ugradit, čitam sam rekao, znači, oće nas... Znate što je... Oće mi ovaj, oće mi upiti onaj. Čekaj, a zašto... Ima... Stani! Čekaj, namjeć. Stani, izvini, zašto je meni onda, mi dok smo bili gore kod garaže, kad si ti ubio onoga lika u garaži, Varimi, zašto je meni rečeno idi u grad onda? Da bi paša došao do mene. Eto, ako ne idemo u grad. Zašto su onda meni troli i ona ekipa rekli idi u grad? Eto, ja sam ušao u grad i našao sam pašu pred bazom. Idi do baze vaše i doće neko po tebe. A šta ti ima trole govori gdje da ideš? E, to je fazon što se... Što ga slušaš? Što ga slušaš? Što ga slušaš? Ali ljudi, brate, svak priča daje neke svoje izjave, neka tvoja rješenja. Ali vi krešite, što ga slušate? Njih. Slušaš šefa, bura. Nikog ne moraš slušati, slušaš šefa. E, to je moja poenta, kad idemo negdje, gdje da se odvojimo... Brate, ti nisi pitao niko, znači sa rana nisi prvo, pitaj, šta radi? Pitaj, nije gotovo. Nisi pitao, šta se dešava, šta je fazon? Nego, odo ja svojim putem, idu svojim putem, brate. Znači, evo, naći na lajvu, imam gdje sam ja pitao, brate, šta gledat, idem. Ništa, neću gledati, ma ne, brate, pa kad tako kažeš da vidiš da sam ja pitao, znači, brate. Znači, neću ništa da gledam, brate, neću ništa, ne dam se raspravljati puno oko toga, to je to, znači. Jeste rekli, znači, da imate svoju priču, to je to. Jel imate svoju priču? Treba da svi imamo tu priču. Nismo mi to rekli, ko ti to rekao? Ne znam, ko to govori. Ko je to rekao? Rekli smo da imamo zajedničku priču. Koliko ja znam. Ček. Da. Ne razumijem. Znači, rekli smo da imamo svi zajedno priču istu. I znači... Nije, brate, nego glupo, ba, igramo stani. Normalno, znači, ono... Ukurac ide sve, ne kontam, brate. Stojim dva sata i šutim, majke moje, sam se ukrug vrtim, brate. Nije... Ja, dok ga dođem svaki na telefonu, ono priča, hojde ko ja da bradu, ne znam da ja budem u fazonu, jebo, ne znam šta da kažem. Dolaze ljudi, počne opet da pišu po Instagramu, ali ne rekao, ovo ne vjeruju bradi, ne vjeruju Israeli, tamo ga nosi, vamo ga nosi. Stani da ja kažem nešto. To RP priču što smo mi rekli da imamo, ti dobro znaš da smo mi došli kod tebe i rekli tko je ta priča. Jel tako? Sa onim kurcem, onim kamionetom i krađom auta. Jesmo ti rekli da imamo tu priču, ali smo rekli sa strane, kad bude akcija, znači mi... Ja neću više streamat, sam da znate GTA, izlazim iz sobog, eto. Znači ja ovdje ispadam jedini debil. Eto. Eto. Vozdra, svi, znači. Znači ja ovdje ispadam debil, znači jedini ja ovdje ispadam debil, eto. Znači ja debil ispadam. Ja debil ispadam. Ja se mučim ovdje. Mučim se ovdje. Streamam po 9 sati streamam. Po 9 sati streamam. Po 9 sati ja streamam ovdje. Po 9 sati, po 8 sati streamam ovdje. Po 9 sati. Kuda je bitno što stojiš pol sata tu? Jebo te, kontem te jebo. Stojim ja 30 minuta tu. Sat vremena smo se motali oko. Ja više neću igrat. Majke mi sad. Sad ja neću igrat. Ako se ikad odlučim od onaj drugi server. Evo sad se kunem Bogom, znači. Evo, sad se kunem Bogom, znači, ako budem igrao, odo na drugi server. Znači, nešto ću drugo igrat. Znači, sam ću igrat. Znači, sam sam mogao. Iz početka sam sam mogao. Sam sam mogao. Sam sam je radio. Mjesec dana sam sam radio. Sam sam radio, nikog nije bilo u automafiji, osim Drmeksa. Niko nije bilo. Nikog nije bilo. Ja sam sam pravio kontent da bi donio svima kontent. Da bi donio svim u automafiji kontent. Svima da bi donio kontent.
Sam sam radio. I svi znate da sam sam radio. Sam sam radio. Znači sam. I sad ja na kraju kriv ispadam. Ja na kraju kriv ispadam. Zašto? Zato što ja igram RP, igram RP, igram RP, igram RP, igram RP, jebeni, planira se tu neki roleplay i meni čat odjednom počne pričati, čat mi odjednom počne pričati Zareljan i brada, pičkice neće ti pomoći, izbaci ih, izbaci. Znači nisam ja to pokrenuo, sami su, čat sam. I šta da, šta da, i meni tako u očima i stvarno ispada, oni odaše svojim poslom. Bez obzira što stojiš pol sata tu, budi sa mnom, ako smo ekipa. Ako smo ekipa, budi sa mnom. Ako smo ekipa, kao što vi govorite da smo ekipa, ne dam se više ni s kim pričati, raspravljati, boli me kurac, znači, sam sam, znači, radije ću sam krasta auta, znači, sam ću roleplay rad, sam ću ga rad. Znači, 2-3 semce sam ga radio, sam sam ga radio, na početku. Sam sam ga radio. Znači, sam sam ga radio. Ja sam se izborio da svi imaju kontent. Ti se žališ što 5-10 minuta stojiš tu džaba. Pola sata što stojiš džaba. Šta ako stojiš džaba? Streamaš 8 sati, bolite kurac. I ja sam danas sat vremena džaba čekao, u lobiju sam čekao. Džaba. Radi jebenog kontenta, znači. Radi jebenog kontenta. Sam ću od sad rad, ili ću sam rad, ili neću nikako igrat, eto. Jebuo te, ti to te jebuo. Znači, nikakav hejt prema vama gledalcima, nikakav hejt. Neko ljudi, razumite me, znači ja se jebem ovdje. Vas volim što mi dajete nenormalnu podršku, stvarno. Stvarno vas volim što mi dajete nenormalnu podršku. Nenormalno, hvala, znači, hvala vam od srca. Svima vam hvala od srca. A brate moj, znači, jebote, ja se jebem ovdje. Ja se jebem. Niko od njih nije to sam stvorio. Niko od njih. Ne kažem ja da sam ja njih stvorio ili nekog. Neko, brate, radi pola sata što stojiš, meni čat čita, piše tu, izbaci, šta ja sada radim? Šta ja sada radim? Drop. Znači, na početku, na original, sam sam radio čitao vrijeme. Sam sam radio. Zamislite kako je jebeno kontent radit kad sam radiš. Kad sam radiš, kako je jebeno kontent radit. A niko nije gledao kako je meni. Kako je meni ovdje po svaku noć sjediti po 7-8 sati, niko se ne pita kako mi je. I on je radi 20 minuta što sam stoji, što nema do riječi, on ide. Kako je meni tek bilo kad sam sam igrao? Kako je meni bilo kad sam sam igrao? Mjesec dana sam igrao. Drmek se ponekad dolazio. Jer ja neću da Drmek sad crkletim, da ga zovem svaki dan, ne dođe, ajmo igrati, neću, iz nekih puno razloga. A ga poštujem, Drmek se i poštujem. I Drmek se i dobar zato što ne dolazi svaki dan tu. Radi ovakvih stvari. Drmek zna kad treba doći. Igrat. Realno govori. Zato i jes pametan. Što ne dolazi svaki dan tu i pravi. Content. Da ne dolazi do ovakvih situacija. A brate moj, znači ja sam mjesec dana sam sebe jebao u šupak da bi nešto napravio. Da bi nešto napravio. Sve gledaju kako je meni, kako je njima na streamu, kako je ovom na streamu, kako je onom streamu, kako je onom, svako svoju gucu gleda. Niko se ne pita, gdje za mene tu. Niko se ne pita, gdje sam ja tu. Šta sam ja ovdje popišao krv, znači. Što sam ja zileta ganio, gdje mi ovu kuću, gdje ovo, gdje ono, gdje ovo zile, gdje zile ovo, gdje zile ovo, gdje zile ono, gdje zile to. Gdje zile ovo. Da molim te ovo. Sam, znači sam radim sve. Ja znam ući na roleplay server, znam ući na server i da 3 sata nemam content. Ali opet ga napravim.
Znam sad vremena u mjestu stovati. Ćarane moj pa. Kako ću drugačije da postupim kad mi čitav čat piše izbaci Sarajevo, izbaci ovog, izbaci onog, pičkice, pičkice, vamo tamo, idu na njihov, na njihove streamove, hejtuju ga, pičke materne, znači upiše. I onda meni govori, spamaju mi, izbaci ih, spamaju mi, znači. Ja ne krivim vas, ja vas nikako ne krivim. Čat. Ne krivim ja vas što vi meni pišete, ja ovo, ono. Ja ću se kasnije kome čeka na Discordu. A prate moj, znači, jebote ti to radi pola sata, znači zato što nemaš, znači prvo greška je tvoja, brate, što slušaš troleta, što slušaš ovog, što slušaš onog trećeg, četvrtog, petog, šestog, što slušaš. Ne može ti niko reći, pa što meni ne govori? Što ne govori ovome, onome? Ne krivim brada vas. Učini mi život sretnim, sine moj, sine moj. Sine moj. Drop. Ti su meni brade jako, ko me čeka dole u ovom kutu sve. Malog, Ziko, Drmeksa ostaviti čao, ba. Drmekska dođe, dođe. Radite ča sa malim, radite čao. Nego da mi ljudi pišu da su Sarelja i brada pičkice. Realno. I Mamić tu i tamo. Znači, Mamić ispoštovo toliko koliko večeras. Jarane, moj bog, jebo te više i roleplay, sve te jebo. Boli me i kurac, pa više, joj, kako me boli više, kurac me, znači, nenormalno me zaboli. Nisam mi ni htio izbacit iz automafije. Nikog nisam htio izbacit. Nikog nisam tu izbaci iz automafije. Nikog. Nego ja dolazim tu, dolazim na Discordu od ovog voka, poruka od ovog voka, poruka od ovog. Znači, Sarajevo, izvinim, brate, gotivim te. Alahem, evo, gotivim te. A brate, moj vidi ovo, znači, šta mi pišeš? Pišeš mi, moram ja gledat na svoj kontent, moram ovo, moram ono. A ja sam gledao na svačiji kontent. Ja sam na svačiji kontent gledao. Ja nisam samo svoj guzcu gledao. Sada moram znervirat zbog jebene igrice. Zbog jebene igrice sam moram nervirat ovdje. Zbog jebene igrice sam moram nervirat ovdje. Ja se trudim da gledaocima da bude dobro. Trudim se da bude gledaocima dobro, brate moj. Nisam ja nikog natjerao, ne trebaš biti tu, ne trebaš biti sa mnom tu, ba. Ali me povredili su me reči koji su kaže, ja imam svoj RP, on ima svoj RP. To me povredilo, Arane. Nije me ostalo, nisam ja nikog nitio izbaciti. Ćao svima ljudi, ja sam Lazarevića.
Da ste u meni činili vrijeme za sezonu 3. Ja sam tio napraviti roleplay, vakav sam ja tio napraviti roleplay, znači da izgine nas pola, znači da izginemo. Evo ja i Mamiš da smo izginuli, došao bi moj brat od Simensa bi došao, došao bi od Mamića bi došao, pa vamo, pa tamo, znači trebalo je nenormalno. Ispast. Ne znam, nemam hejta ni prema Bradi, ni prema Sareli, ni prema ovome, ni prema četvrtom, petom, šestom, sedmom. A brate, nemoj mi se žaliti zato što sami ljudi počnu pisat neke stvari. Stoka, ja mislim da se ne... Ja mislim da se nisi nervirao voliko na original Vala sem što si bio i što si dobio igrače. Evo na original, brate moj, znači... Nisam ja izašao iz tog servera radi hejta, ili što ja njih mrzim ili nešto što... Nisam iz tog servera izašao zato što mi je tošao u glavi ta filmska scena da selim u drugi grad. Šta Bog, evo sad ću ući original igračka. Nije to meni, pa jebote, ja sam... Vratio bi se, možda i kad tako bi se vratio. Ali jebote, ja smišam u glavi, znači tu priču, još da to stvorim, znači... Ne mogu više, ne želim pričat, majke. Ja želim, glupo mi je kad pomislim samo da je ovo sve jebena igrica. Da je jebena igrica. Znači... Povraćam se kad skontam da je ovo igrica. A u tom, znači mene dvije jebene stvari jebu. Igrica, posao, to je sve jedno. To je sve jedno, zato što ovo je igrica, ali ta igrica mi je posao faktički. Neki kažu, spust, to je samo igrica. Ali i u nekom smislu mi je posao. U nekom smislu. Normalno da se nervirat. Ali i glupo što se ujedno nerviram. Jebi ga, brate, znači, pokušavam udovoljiti svima. To je problem. Ja znači, prvenstveno, ja sam njih dvojcu... Trojicu, kogod je bio tu iz mafije, nisam zvao tu da budu u toj akciji radi kontenta, ako se već gleda kontent, nisam, znači, sami reste, jesam i zvao, trebaš mi. Jesam ja uvijek prvi zvao svakog. Sarelja, dobro, i lijepo sam i bio rekao i na original, kad smo planirali ono, onaj bjekstvo iz grada. Rekao sam ti, nemoj igrat 2-3 dana igricu, da možeš nama pobjeći. Ti si igrao igricu, brati, posvađao se sa Stokom. Nebitno je bio debil Stoka, jel kreten, klošar, gubar bio ili je bio najbolji čovjek. Rekao sam ti, nemoj igrati da napravimo u petak najveći haos. Ti si očeo, brate, Znači, napravio sranje. Ban si dobio vamo tamo. Ja sam htio da mi izađemo kod gospoda. Svi zajedno. Ne da dobijemo banove. Ja sam htio iz dobre volje. Znači, ja sam htio da njima donesem kontent. Drmeksa. Ja nisam ni zvao. Drmeksa, ja nisam, znači, faktički ni zvao, ni... Ej, aj vako rad. Čovjek sam rekao u petak, Drmek finu rekao u petak, moramo svi biti, ekipa, moramo svi, idemo praviti taj kontent. Drmek smio, da je Drmek su do lajva, brate moj, on bi ga ne bi upalio u petak, subotu, kad je bila najveća gledanost, kad smo bježali iz grada. Realno. I on nije upalio stream, nego je pustio da mi ostreamamo to. Ako se već gleda jebeni kontent.
Pa vama hvala svima za podršku, hvala vam svima, znači puno vam hvala od srca, ne mogu više ovo, nerviram se. Ne mogu, nerviram se, radi gluposti se nerviram, znači, radi gluposti. A ne volim tu kad neko stavlja kontent u pitanje, kakav kontent Bog te je... Radi pola sata čekanja, ne još umrijeti, jebote.